Pamela otkrila intimne detalje. Obučem to, pa mokra skačem po muškarcima. Pamela Anderson i dan danas važi za jednu od najzgodnijih žena na svetu. Uprkos tome da su se čuvari plaže po kojima je postala svetski poznata snimali pre 20 godina. Ono po čemu je mnogi prepoznaju jeste trčanje po plaži u jednodelnom kupaćem kostimu, a kaže da je ni dan danas svih ovih godina nije dosadilo da ga oblači. Pamela je otkrila da se i dalje služi mnogim omiljenim kupaćim kostimom, kako je u njemu zavodila u seriji, zavodi i u stvarnom životu. Naime, prema pisanju Daily Maila, Pamela i dan danas oblači kupaći. U tom kupaćem kostimu se tuširam, pa onda mokra skačem po partnerima po celoj kući, ispričala je Pamela.